Ja sam bio u Ciboni od 88. do 90. godine, 91. kako se zove, odlazim u vojsku i hvata me tamo što se desilo. Da. Imao sam nekog fenomenalno, ja sam bio najbolji igrač tamo dve godine kad je pokojni Dražen otišao. Imate utakmicu onu kao što smo igrali mi. Cibona protiv Real Madrida, kad je Dražen dao 52, ja sam dao 47. Čuo sam da je pala neka opklada tada. Bilo je mnogo opklada, inače Dražen je bio moj dragi prijatelj. Evo, sad ću da kažem ovo. Nisam to nikad nikom ni rekao do sad. Ja sam u 90. godine rekao šta će mu se desiti. Pogledao me kako me pogledao. Mislim da je 93. godine poginuo, je li tako? Ja sam tad bio u Valjadolidu i kad sam završio ligu, otišao sam u Marbeju i bio tri mjeseca tamo. Išao i trenirao s Malagom i sedao sam u jednoj, kako se zove, njihovoj tamo taverni. Noticias informales, El Morto, Dražen Petrović. Ja sam mu to rekao, nažalost, tri godine pre toga šta će se desiti. Ako počnem da pričam to, onda ću morati početi da vam pričam kako sam znao pred svaku utakmicu šta će se desiti. Ako sam igrao subotu, ja sam u petak znao šta se događa. Ja sam imao informacije kao što imam i dan danas za sve. Baka mi je bila vidovita, to je malo ljudi znalo. I već kad sam imao 8 godina, ona je počela da mi priča. Od mojih žena do moje karijere, pred moj odlazak iz Crvene zvezde u Cibonu, ona mi kaže, sine moj, kaže, ti prelaziš u drugu ekipu, kaže, to je Jugoslavija, ali nisu naši. Ja gledam, ja pređem u Cibonu. Tako da vam ne pričam, koliko je teško igrati utakmicu kad znaš da ćeš da izgubiš, a koliko je lako kad znaš da ćeš da pobediš. Ja sam za sve to znakove imao, kažem... Kako je reagovao kad Dražen ti rekao? Se nasmijao, misle kao dobro? Prvo, mi smo u salonu bili, ja, Jaco Petrović i on i Dražen. Posle dolazi Renata, njegova vjerenica tadašnja, koja je bila poznata manekenka iz jedne vrlo bogate hrvatske familije koja živi u Njujorku. Prilazi Dražen i kaže, ajde, kaže, genije, da nam pogledaš, kaže, zaručili smo se, treba da se uzimamo, da im gledam dlan, pošto ja gledam i tarot, i dlan, i šolju, a i ne treba mi ništa. Ja pogledam jedan dlan, pogledam dlan od Dražena, ne kažem ništa. On ode za 10-15 minuta, pošto on nije volio da, kako se zove, uvijek volio da bude sam. Dražen je bio, koga je poznavao, poznavao ga je. Kad je otišla Renata, kaže, dobro, šta ima, šta si vidio? Rekao, slušaj, ako ti oženiš Renatu, ja ću oženiti Adolfa Hitlera. Rekao, ja sam mnogo bliže Adolfu Hitleru nego što si ti Renati. Pa kako, šta ovo? Ono, rekao, slušaj me, rekao, kani se, posla, igraj košarku. Rekao, ovo tebi pisano nije. Posle mjeseci po dana, on dolazi meni, ponovno u salonu, pošto u salonu nam je bila baza. Samo sam prednio krevet tamo, Beograd je taš klubio, a tako je. Naravno, nisam ni pio ni pušio, ali sam jednostavno volio biti viđen, jel? A rekao, još jednu stvar mora da ti kažem. Rekao, brate moj, rekao, stoji ti sa obraćajka. Rekao, nek ti je Bog na pomoći. On me gleda ovako kao, pa, šta još? Rekao, kako ćeš uzeti ovo, ne znam. Kažem, koliko je prošlo vremena, kažemo, tri godine, ja sam ga video možda mjesec dana pre toga. Jer oni su bili sa reprezentacijom, a ja sam igrao za reprezentaciju Andaluzije. Igrali su neku turneju, onda su igrali kvalifikacije. I šta se desilo? Malo ljudi zna šta se desilo, da on nije izašao iz aviona. Došla mu je ta njegova ljepotica iz Nemačke, Turkinja, neka manekenka. On je već bio prešao iz aviona u avion. Oni su ga pozvali u avion i rekli, gospođa, ovdje na recepciji
čekati, pošto ipak to je Dražen Petrović. U principu to i ne možeš da praviš. Aco Petrović je tad bio trener, prišao mu. Dražen ga je pitao dva dana i ovako ne radim ništa, kaže izlazim ja napolje. Aco ga je pustio, on izašao napolje, seo u auto. Znači nije vozio on, pošto su umorni bili, ja su putovali prije toga. Na autoputu, znači kamion probiva mantinelo i ulazi u njihovu traku, potpuno sa druge strane. Ona mahinalno okreće, kako se zove ovaj automobil, Dražen je spavao, znači, kažu daleko bilo da ga nije mogla kašika pokupiti. To je sudbina. Šta bi se desilo da nije sve aviona? Jel bi pao avion? Znači, postoji, kažem, mnogo stvari o kojima možemo da pričamo. Evo, ovo prvi put sam sad, Turci znaju, znači ja sam u Turskoj bio 4 godine najbolji strelac i najbolji ocjenjen igrač lige. 20 puta su me zvali, oni kažu fal. Da su se ljudi javljali, kažem, ne pravim reklamu nikakvu, čak mi je i zabranjeno da se bavim s tim stvarima, kako se zove i to sve, ali evo, kažem, izašlo je iz mene, znači nema razloga, folija. Prvo, šta se desilo? Kad je pokojni Dražen poginuo, je to da je Aca Petrović otišao kod Biserke, kod majke i rekao joj, to mu je Mirko rekao. Sad, mogao bi da kažem šta sam gledao i Aci Petroviću i dotično i blizu. I tu se desila tragedija, međutim, to ćemo ostaviti sad, kako se zove, za neki drugi put.